Miljana Kulić i Nenad Macanović Bebica su nedavno stavili tačku na njihovu vezu, a već danima svi bruje o tom raskidu. Njih dvoje se prepucavaju putem društvenih mreža i medija. Nakon što je Bebica javno objavio broj Marije Kulić, Miljana tvrdi da joj je pozlilo i da je završila u bolnici. Pritisak joj je naglo skočio, trenutno je 220-114. Od juče kada je Nenad objavio broj telefona moje mame, sve je krenulo po zlu. Njoj se toliko slošilo da nije mogla da dođe sebi, te smo morali hitno da je dovedemo u bolnicu. Bebica nas svakodnevno uznemirava na razne načine. Tata mi je bled, ni njemu nije dobro. Ja sam dovezla mamu u bolnicu i hitno su je hospitalizovali, rekla je uznemirena Miljana. Potom je izjavilo da je i nju pozlilo kada je vidjela u kakvom je stanju njena majka. Verujte da smo jako loše, mami je pozlilo, odmah sam je odvezla u urgentni centar. Evo čekamo tata i ja u kafiću i meni je pozlilo kad sam vidjela mamu takvu, počela je Miljana. Ovim povodom se oglasio i Bebica putem Instagrama. Ljudi, nisam ja kriv za to što nekome nije dobro, ne napadajte mene jer kao i uvek imam argumente za sve. Napisao je Bebica, a zatim dodao. I podelio njegovu prepisku sa Miljanom. Imam info iz bolnice da ste foliranti i da nije visok nego pao pritisak, napisao je Bebica Miljani. Ne znam dok ne stignem u Beograd, napisala je Miljana, a zatim mu poslala videoklip iz restorana. Foliranti, toliko je loše da je pala gozba u kafani. Idemo dalje industriju, napisao je Bebica u opisu prepiske.